što se tiče ovogodišnje žetve, za sada je normalno sve. Malo je ranije krenula od uobičajenog, jer bilo je dosta sušnih dana u ovom periodu i tako da je žito naglo uzrelo. Žetva ječma je pri kraju ili je završena ili je pri kraju. Počela je u velikoj žetva pšenice u dole ravničarskim krajima blizu Morave. Tu je žetva već odmakla dosta, dok je gore u brdskim krajima ili je počela ili negde počinje sad trenutno. Što se tiče prinosa ječma, barem kod mene, ja sam imao 10 hektara pod ječmom, prinos je bio izvanredan u protekle 3 godine, najbolji prinos je bio ove godine. Iako je bilo problema u setvi, u nicanju, to je niklo u proleće, uslovi su bili loši za setvu, ali je ječam izvanredne prinose dao. Kod mene se kreću prinosi oko 6-7 tona po hektaru. Pšenica, i ja sam smatrao da će tu da bude isto malo loših prinosa, ali zbog toga što je naglo uzrela, pa ajde reko, bit će možda i sitnije zrno, ali evo, juče sam snjao pšenicu i danas ćemo isto to raditi. Prinosi idu, boga mi, preko 7 tona negde na nekim parcelama. Prinosi su izvanredni, žita su čista, lepo uzrela, nema trave, nije bilo kiše u zadnjem periodu i to ide super, zadovoljavajuće sve. Jedino cena žita nije dobra, sa time nismo zadovoljni. Pominju se nekih 14 dinara otkupa ili se žito predaje ne znajući se cena i tako se.